pomoć zbog Ekaterine Vasilije. U Srbiji se organizuje krsni hod sa ikonom Svetog mučenika cara Nikolaja. Gde će ta ikona sve proći? Kroz koje mesto u Srbiji? Ovo godinu mi smo dobili blagoslov da prođemo po Braničevskoj eparhiji Vladike Ignaše i završava se krsni hod u eparhiji Vladike Davida u monastiru Lešije na pokolu Božje Majke. A koje će mesta, znate makar mesta tačno? 25. počinje se nam od monastira Rukume, posle sledujemo u Njimnik, posle u Topolu, ima tam hram Svetog Savi, posle toga prelazom dolazimo na Krstov dan u Tumane, isti dan posle liturgiji u Tumanama idemo u Bitovnicu i od 2 sata skupaj se narod i idemo pešicom do Petrovca. Posle bude dan tam. Ima redosled celi na sajtu pravoslavne porodice. Ako treba još dalje da... A koliko je znači to što će ikona Svetog cara mučenika dolaziti po Srbiji? Car Nikolaj mučenik bio proslavljen u Srbiji prvo, posle u Rusiji. I to mnogo vezano za pokajanje ruskog naroda. Zato što revolucija koja je donijela mnogo zla našemu narodu, počela se sa ubistva cara. I priznati taj greh može samo uz molitvu i uz pokajanje i ispraviti se život. I to imamo još proročanstvo da na kraju vremena bude jedna pravoslavna carstva. I Srbi i Rusi veruju to i sa tom nadom mi idemo krestnim hodom pa vaše zemlje. A po čemu je značenje ova ikona? Čuli smo da mirotočuje. To je istina. Znate, svaka ikona je sveta, ako blagočestiva i sa strahom Božjim prilaziš. Pa to je ličnost cara Nikolaja, kako izazove, posebne osjećaje u svakom čoveku. I ta žrtva koja vam primio i za srpski narod i za ruski, mnogo značajna. Zato da ga ima događaj i veretečenje. I svi ne znam. Hvala vam, si Bogom pomogu, blagoslovim. Hvala ti Bogu, svi Bogu.